Život mi prolazi u folkloru. Kako žena svira, ja tako igram. Bliže mikrofon. Pobjegla je od muža, a ja budala trčao za njom da je stignem. Žena mi je kao radio stanica, svim komšijama ispunjava želje. Među nama se rodila ljubav. Nismo znali da će i dijete. Tajnica nam je super koka, ali je očerupaše poslovni partneri. Ženin me izgled vara me izgleda. Pokazala mi je zube, 2 su joj falila. Radi mira u kući, sa ženom sam se posađao na ulici. Pred svima me nazvala budalom. Ja šta im se okrenulo je? Mene su još u školi pripremali za ovo. Morao sam pakao da znam na pamet. O svim našim porazima čitajte u pobjedi. Čoče! Blago Turcima. Oni su na vrijeme zbrisali odavde. Vraćamo zajam za Srbiju. Kosovo je posljednja rata. Prvo su pokradeni izbori, pa posle sve ostalo. Čim smo pronašli ključ uspjeha, neko je promijenio bravu. Lako je ući u legendu, ali nije posle izaći iz zatvora. Kad zadnja rupa na svirali postane prva violina, orkestar ode na doboš. Prvo su oni izabrali žiri, pa je posle žiri izabrao njih. Kad sam odlučio da odavde bježim, nije sam ni slutio da ću da ispanem vođa puta. Kad god me oslovljavaju sa vi, znam da sam pod prismotrom. Postali smo od majmuna, a nestanut ćemo zbog majmuna. Nema svijet volju za seksom koliko se mi poturamo. Tek kad je prijavio seksualno uznemiravanje, jebali su mu majku. Vjerne žene su one koje misle na svoga muža i kada su s drugim. Mnoge žene bi pobjegle od svojih muževa kad bi znale da će ih iko juriti. Nijesmo ni mi bili za rat, ali smo morali zbog beneficiranog staža. Hvala. Volim seks i rado ga se sećam. Hipohondar je izlečen, razboleo se. Nisam pravi Srbin, ali vežbam do iznemoglosti. Lek nije delovao jer je pacijentu istekao rok upotrebe. Aforizam čitam od pozadi. Hoću odmah da znam šta će biti na kraju. Ja živim na Karaburmi, a Nicole Kidman u Americi. Daljina je učinila svoje. I još jedan. Kad neko čuje ili pročita dobar aforizam, obično kaže bravo Beštiću. Dakle, u knjizi se radi o jednom strancu izmišljenom koji dolazi u Srbiju i piše o današnjoj Srbiji, mada ne samo o Srbiji. Preskočit ću prvi deo pisma i reći ću samo sljedeće. Dakle, sve strance pozivam da dođu u Srbiju i vide zemlju koja se graniči sa samom sobom, gde se duhoviti ljudi retko smeju, gde žive najlepše žene, a natalitet opada, gde je nepušačima dozvoljeno pušenje,
gde svi igraju fudbal, a medalje osvajaju odbojci, gde svi žure na posao, a niko ne stiže na vreme, gde se svi klade, a niko ne dobija, gde svi vozovi kasne po redu vožnje, gde na plodnoj zemlji žive gladni ljudi, gde nezaposleni najviše rade, gde su falsifikati vredniji od originala, gde su najpametniji oni što se prave ludi, gde 8-časovno radno vreme traje 12 sati, gde je zdravstvo besplatno, a lečenje skupo, gde banke pljačkaju građane, a ne obrnuto, gde su javne nabavke tajne, gde su državne tajne javne, gde niko ne zna napamet državnu himnu, gde je sudstvo nezavisno od pravde, gde lopovi kradu od siromašnih, gde bestsellere ne pišu pisci, gde su novinari slobodni da napišu šta god im se naredi, gde se premijerno izvode reprize, gde đaci tuku učitelje, gde se vojska maskirala u civile, gde je svaki 5. stanovnik nepismen, gde je svaki drugi stanovnik pisac, gde je gorivo najskuplje, a najgore, gde se u zatvor odlazi preko veze, gde su svi glumci dobili nagrade, gde je svetska kriza uzela državljanstvo, gde svi preziru politiku, a svi imaju partijske knjižice, gde je predsjednik kralj, gde narodne poslanike ne bira narod, gde Drugi svetski rat još traje, gde se istorija ponavlja svakoga dana. Dobrodošli. Hvala.